Kebo, Baki ovde. E, Baki. Evo, duže, nešto radim. Šta ti radiš, si u gužvi? Trebaš mi samo kratko, ti nešto, sad da ti objasnim samo, slušaj me. Jedan moj prijatelj iz Bugarske, producent, je došao i sad mi priča kako si snimio neku pesmu na bugarskom dole i da je neviđen hit. Ali sad dobro to, ne znam, ja nisam čuo tu pesmu, samo mi je pričao. Ali je fora što je došao neki Kinez s njim, koji sad mene jure, on i dvojica, da ja uvatim tebe, da se nađeš s njima, jer on priča kako, ima u Kini neki YouTube, nije YouTube, nego neki UQ, ne znam kako se zove. I oni su navodno tamo vidjeli, imaš neka silna grada na tom njihovom YouTube-u i oni hoće da urade ovde pesmu s tobom. Čekaj, te vesti. Znači, šta je suština? Došao kineski producent. On tvrdi da ima za tebe tržište u Kini i hoće s tobom da se vidi, upozna, ima pesmu, ima tekst, sve. Hoće s tobom da radi. Molim te... A ne, Bugarsku, zato što je, taj Kinez je preko Bugarina producenta. Jer je, ovo, vajda, ti imaš neku pesmu u Bugarskoj, snimao si neku pesmu u Bugarskoj, koja je hit. Ja, njavaloša reklama. Nije bitno, slušaj. Ali je poru tome što ovaj Bugarin je, on je čuo tu pesmu i dole je hit. Ovaj Kinez tvrdi da imaš potencijal u Kini, jer navodno si imao nekih 370 miliona gledanja na njihovom. Ja sad to ne znam. Imao si s nekom pesmom u Kini na njihovom YouTube-u 370 miliona gledanja. Delu ljudi ozbiljno. Molim te da razmisliš da oni hoće jedan sastanak s tobom, da ti objasne svemu. Da se nađem, on kaže da hoće da se upozna s tobom, da ima pesmu za tebe, da ima tekst na kineskom, da ima melodiju, sve. Da ti objasne, daj im šansu da ti objasne, pa ništa ne košta se rađeš s njima pola sata, šta? Evo da se dogovorimo, kad ti odgovara da ja ljudima zakažem? Kad možeš danas, sutra, kad možeš to pre? Oni čekaju samo do toga. Večeras ne mogu, ali mogu sutra. Kad? Ali ja sam ne večeras ništa. Da nema, ti samo s njima popičaj, ti njih saslušaj, naravno. No, ajde vidi kada. Kad se probudimo oko 12, pa otprilike sve popodne, znaš, da to je neko u mojem vremenu. Jel mogu ja negdje računam oko 3, recimo oko 3? Ajde, pa ovdje u Grandu se vidimo, jebu, u Grandu oko trojke. Važi, hvala ti mnogo. Važi, čao. Vodu, šina. Refrain, you know refrain? Refrain, okay. Yeah. 我要带你去中国，我要带你去中国，我要带你去中国，你就是我的心上人物，我要给你好的生活， 哎呦呦呦呦呦呦呦。 虽有重重障碍，Yes. Try it. You can make it. 让他们 Radim, I'm working. Okay. Tomorrow. I'm glad. Studio, atelier. Yes. See you tomorrow. Working. No problem. Pa rekao da Kinezi koji su bebe. U Srbiji. Nešto mi ovo ne ide uz kino, ali dobro. Opet. 天使般你在我面前出现，天使般你在我面前出现，你在我面前出现，现现现现现现。
jen šeban, i taj vam jen čen čuš jen. Kebo, more emotion. Emotion. Ovo da pominjim emotion. Kako je emotion? Jen šeban, i taj vam jen čen čuš jen. Slušamo. It's not bad. 我的视线再也无法挪开 Perfect, it's good 我的视线再也无法挪开 China Gigi Gigi China Gigi 哇 A znaš šta će biti najgore? Čun, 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 čun. Sine, kad dobijem kineski pasoš, odmah idem u Japan. Još samo da mi oči ovako iskosite. Gledaj ovo. Hole, look. O, o, jao tajni, ču, čun, ko, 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 ko. Otišla ko boška, kod petla. Aj. Okej, okay, okej. Okay. Nemoj mi okej, okay, mora bude 100% perfekt. Let's do it again. Okej. Okay. Odršina, još šampan i šampijen Bojao tajni, čutonko Nice! Odršonko Yes! Hole, hole, kako ukrenim? Ajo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  Misli čovjek da se rugam Ovo, ali imaju Ajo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 j
身，虽有重重障碍，虽有重重，虽有重重，虽有重重，虽有重重障碍，障碍，障碍，障碍，障碍，障碍，虽有重重障碍，虽有重重重障碍，虽有重重，虽有重重障碍。虽有重重障碍。是不不是白的不。我没吃惊，虽有重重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 重所有种种，所有种种，所有种种 not 所有，虽有重重障碍，所有种种障碍，那也不是没事。种种，我们之间所有种种障碍，障碍。虽有重重障碍，虽有重重，重重重重，虽有重重障碍，障碍，障碍，障碍，虽有重重障碍，障碍，障碍，障碍。哎呦呦呦呦呦！哎呀，没问题，收住，收住。哎呦呦呦呦呦呦呦呦！Pomenuo je Kole nešto, misli da treba da samo kraj, da zamenimo neki tekst, ili samo sekundu. Ne, ovo je tekst zamenjati. Takav tekst, više ovo je Rat i mir, ovo tekstar. samo da zamenimo nešto, da probamo, ovo ostavljamo kao za svaki slučaj. Pa promenite mene onda. Da probamo. Ši sa nejo, pa ni drugo, čemu bi volio. O, pa ni šala, jo, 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 jo. O, pa ni šala, jo, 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 jo. Obani šala, joj, joj, obani šala, joj, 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 ob... Bani, bani, bani. Bani, bani. Bani. Obani šala, joj, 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 joj. Dobro. Evo, znaš šta to znači? Zeznuo sam te. Aha. Progovorio si je na Aj sad svi iz početka. A nisi mi djelao da si došao iz boka 70. Aj sad svi iz početka. Smeješ se Mikica, zna? Aj sad svi iz početka. Oj, joj. Skilo je do 15 kilo.
Pa nisam nešto mi je primio. Eto ga slika kako plače sad. Plače? Plače? Kad bude čuo zaplakaći. Jeli Kole, šao malo. A šta mi šta će biti sa tobom sad kad izađe? Ej, zatvori, zatvori. Pusti me. Sad će slika kako bude sede. Sada vedi ovo. Ljudi, ovako mogu pakat ruži. A simpatim se ne vredi. Bravo. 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 Stvarno? Završio? Bravo. Još malo. Bravo. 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 Od početka? Sinoć, pazi kako je kolirao sinoć. Evo, Dini!